Ajmo, dobro večer, dobro došli na još jedan cruising. Nikola Lekić je sa nama večeras. Nikola, dobro večer ti. Dobro večer, hvala na pozivu. Kako ste? Pa odlično, odlično, odlično. Opušteno? Vrlo opušteno. Imao sam baš interesantan put do Zagreba sa dobrim nekim saputnicima i onda sam od samog jutra već u nekom interesantnom stanju, tako da sad se evo to samo nastavlja dalje. Dobro, a reci mi, molim te, ta inspiracija sa tvojim pisanjem vjerojatno kreće od tih saputnika, od tog života koji zapravo, ta svakodnevica koja nas nužno inspirira, jel? A prije nego što kreneš pisati o sebi, uvijek pišeš o drugima, ili ne? Znaš šta, dugo mi nije bilo jasno šta se tu dešava. Mislio sam da sam ja zapravo ograničen u ovom momentu, pa će se to možda u budućnosti nekad promeniti, da sam ograničen u tom smislu da mogu da pišem o tome nečem što vidim, što proživljavam, što doživljavam u stvari, znači to je nešto što je okolo mene ili ne mora ni da bude okolo mene, ali ja to vidim kao da je oko mene. I nedavno sam tek osvestio da taj neki Nikola Lekić postoji kao književni lik ili može da bude i filmski ili bilo koji i da igrom slučaja niko se njime ne bavi, nego ja. Nekoga nije primetio ili je to dobro ili je loše ili drugi gube time što ga nisu primetili, a ja dobijam jer sam ga primetio. To je prva stvar, a druga stvar koja mi još onda i olakšava život je da se pozabavim njime na taj neki književni, jer to jedino i umem trenutno, način da bih mogao nekako njime da upravljam, a samim tim i sobom. Tako da sam osvetlio to da postoji i taj jedan tip, Nikola Lekić, koji je književni junak, pa se igram sa njime i mislim da je baš dobar književni junak, svašta mu se nešto događa. Neki drugi ljudi su samo junaci, a neki su samo spisatelji, a nekad se možda i potrefi da imamo i spisatelja i junaka u nekoj istoj osobi, pa onda to bude baš zabavno, a mislim da možda se to i dogodilo. Kaže ovako, biografija tog autora Nikole Lekića, da je rođen 1989. u Beogradu, da je djetinjstvo i prvu mladost proveo u Kruševcu i Somboru. Studirao je istoriju umjetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Kaže da trenutno živi na relaciji Novi Sad-Beograd, to je istina? Pa da, sve manje je na relaciji, ali idemo, krećemo se. Sve više si u Beogradu? Da, da, da. Pišeš kratke, srednje i duge forme sa rimom i bez rime. Kada pišeš sa rimom, a kada pišeš bez rime? Pa često počnem da rimujem nešto, mislim da je to ostatak nekih dečijih pesmica što sam ih bio pravio, da su bile hip hop ili su bile neka krnja poezija, nemam pojma, ali znam ponekad da zapišem nešto što bi mogli da kažemo da je poetsko, pa tu onda spada to sa rimom i bez rime, a tako i ove ostale neke forme imao sam, ranije sam, zapravo najviše sam i pravio neke kratke priče na početku, pa se onda to razvilo dalje. Došlo je do romana. 2014. si fotokopir mašinom tiskao svoj prvi roman Žbun u 50 primjeraka. Kako je došlo uopće do te ideje i je li to imalo nikakve veze sa ovom nekakvom povijesti samo izdatih koja te možda negdje inspirirala ili si bio užasno nestrpljiv da te neko od izdavačkih kuća ili urednika odabere? Pa, da. Radio sam taj Žbun, znači to je bio završetak tih kratkih priča i svih tih mojih nekih pokušavanja s nekim blogovima i s nekim nejasnom formom tog mog pisanja. Dok nisam došao do toga da moram da napišem nešto ozbiljnije, stvarno sam želeo, nisam znao šta, ali osjećao sam strašno tu potrebu. I tu sam se u pravljenju tog Žbuna, koji je u prvoj nekoj verziji to imao 300-400 strana, 4 worda, znači previše jako, i to sam slao na razne neke konkurse. Jednu godinu i po dana sam baš radio na tome i mislim da se tu napravio da radi neki Nikola Lekić koji nešto iole smisleno piše. U pravljenju tog Žbuna ili Zbuna, tako je nešto to bilo slično, sam se nekako samo edukovao u tom nekom pravcu. Pa se šta dalje dešavalo, slao sam taj Žbun naravno ljudima, koji kada vide, šokiraju se, mislim, to je nešto bilo iz desne strane, s leve strane, neki tok misli, neka, taj lik je bio, izgubio pamćenje, mislim, potpuni haos.
Pa sam onda narednih godinu dana prepravljao tih 300-400 strana u 100 strana, pa sam onda dobio neki novi žbun koji je izgubio sve ono lepo što je imao onaj, bilo je baš bez veze, pa sam tu varijantu slao isto raznim konkursima i šta znam, pa isto sam, nisam dobio odgovore ili sam dobio odrične neke odgovore i onda sam odlučio šta da radim. Ja verujem u moje to što sam napravio i odštampao sam 50 komada, bez nekog vezivanja za neke tamo avangarde ruse ili bilo kakve samizdate, već čisto iz neke tvrdoglavosti, ja mislim, da. Da. I onda si nastavio sa sam izdat principima i objavio si trafiku. Da, to je onda sad sledeći neki nivo. Ako možemo da kažemo da sam baš krenuo iz ono neke nesposobne anonimnosti koja ne privređuje zapravo nekom vrednošću toj književnosti. Sledeći nivo je bila trafika koju sam uradio sa jednim čovekom koji je odštampao taj jedan čovek gde sam ja radio u njegovoj izdavačkoj kući. I ništa, odštampao je to i uvalio mi tih 500 primeraka da vidim šta ću s njima. I onda sam krenuo da predstavljam tu trafiku. Ona nije bila nigde u prodaji, ona nije bila nigde zavedena. I sam se ne tako nosio okolo po kafićima i držao neka predavanja, ali sam tad bio još tvrdoglaviji i luđi nego što je vezano za, nego što sam bio kada je bio u pitanju žbun, pa je to stvarno bio cirkus i show program, pored trafika sam držao promocije, ljudi su se skupljali na ulici, znam da je jednom bilo neka, pored ateljeja 212 smo stajali pored trafike, čuvene neke koja radi 24 sata, i ljudi su onda posle predstave stali da vide šta se dešava i boga mi bilo je 50-60 ljudi sigurno se zaustavili. Pa su kupovali knjigu? Mislim, ja sam od tog nekog tiraža od 500 nešto primjera kao prodao sigurno 300-400. Što mi je bilo nekako smešno, ali s druge strane kad sam malo porazmislio, čekaj pa negde je otišlo tih 300-400, to mi je opet dalo vetar da izdržim s tom tvrdoglavošću i dalje pa da vidimo šta će biti dan. E, i onda si 2018. godine napravi istu stvar i objavio si roman Person. Da se kaže Person? Pa, akcentujemo ga, pa, kažu ljudi Person, ali Person, mislim, ja sam Vojvođanin koji priča neki čudni engleski, pa mi ispadne sve Person. Ali to je prezime, znači to je više prezime te neke porodice, zapravo najčešće neko skandinavsko prezime Person. Sa dva S, nije persona, nije osoba, nije mnogo prezime, ali možemo i da se igramo s tim što već znači. Možemo odgovoriti kako želimo. Da. Okej, okay. I onda si isto to tiskao, ali se onda dogodilo neko malo magično kapitalističko čudo, da. Neko te je prepoznao iz izdavačka kuća Laguna. Persona, da, sa personom sam išao okolo isto, pokušavao negde da ga uvalim nekome, isto su me odbijali i nešto su mi se smeškali zato što navodno tim nekim osobama koje pozdravljam uvek i volim ih jako puno, ta tematika u kojoj se kao ništa ne dešava im je bespotrebna i nepotrebna i niko ju ne želi u svojem izdavačkom asortimanu, pa sam opet bio primjer onda štampam 50 komada, radio sam u nekom kafiću, pa su mi pozajmile kolege po 2000 dinara da bi odštampao to i to je to. Te večeri kad sam prvo to predstavljanje te knjige imao isto u nekom u kafiću, kad smo završili, upalio sam mobilni i čekala me ta poruka od jednog urednika iz Laguna. Isti, da. Do kog je tvrdoglava trafika stigla nekim čudnim putevima je došla do njega, on se oduševio i interesovao se da li imam nešto novo što bi mogli da, na čemu bi mogli da sarađujem. Tako da istog dana kad sam ja skupio snage, a malo ih treba snage i to, jer opet ja dolazim tamo i ja prodajem tu fotokopiranu, to je ono kao skripta neka za fakultet sa plastičnom spiralom i 500 dinara to košta. Mislim, stvarno mora neko da me voli jako ili da veruje u mene da bi to kupio, a meni opet treba malo neke hrabrosti da ja s tim ipak stanem i kažem da ljudi, ovo je knjiga, nema veze što izgleda kao skripta. I ali eto, izgleda da na kraju da trebalo je čekati i boriti se da to sve dobije nekog smisla dalje. Je li dobilo nekakvog smisla?
Pa dobilo je nekog, kako je kažem, dobili smo mi, ko mi, ne znam, ja i te knjige, dobili smo malu neku potvrdicu da možemo da nastavimo dalje sa tim istim sistemom ili malo izmenjenim, ali prvi put zapravo je neko stao iz toga. Prvi put. U Personu ti zapravo tematiziraš upravo, ili auto tematiziraš priču o samoprozvanima, o ljudima koji se određuju kao nekakvi i koji moraju kroz svijet ili život ići no matter what, jel? Pa je i taj Nikola Nikolajević zapravo samoprozvani pjesnik, jel? I ono što se tu zaboravlja da je to apsolutna istina i činjenica bivanja takvom vrstom umjetnika je da ti to sebi prvo moraš reći da jesi. I da će se tek onda dogoditi akreditacija iz društva. Ili neće. Ili neće. Da. Ali čini mi se da, znaš, u ovim nekakvim ono, medijskim i kulturnim konstelacijama pitanje je trenutka kada će to doživjeti neku vrstu prepoznavanja. Ali opet imamo još jedan, izvini, imamo, da li je to zaista tako, može da doživi to nekakvo prepoznavanje, ali to ne znači opet da je to apsolutno uspešno. Znači da je to, da iza toga zaista stoji neki stvarni umetnik koji nešto zaista vredi, ili da to delo nešto vredi, nego možda je prosto priznato bez ikakve vrednosti, ili sa nekom određenom vrednošću koja možda nije dovoljna, ili na drugom mestu je ima više. Mm-hmm. Tako da je vrlo nezgodno to šta je ta zapravo istina konačna, koja to sve nešto i određuje. Aha, ovo je kvalitetan roman, ovo nije kvalitetan roman, ovaj čovjek je pesnik, ovaj nije pesnik, ovaj živi ko pesnik, ovaj ne živi ko pesnik, ovaj se oblači ovako, onako, to su sve neke kategorije koje mi računamo, a nisu za računanje. A reci mi, zašto si se odlučio za tu temu? I što si, ako si htio u tom ispisivanju, u tom procesu analize i istraživanja, što si htio, do čega si htio doći? Je li bila nekakva premisa? Kada si kretao u to, koji su bili parametri zadati ili nisu bili niti jedni? Pa da, nije bilo zadatih parametara, ali je bilo to tih nekih mojih afiniteta prema tim nekim, baš tim samoprozvanim tipovima raznih vrsta koji do samog kraja ili možda negde blizu kraja veruju u neke svoje istine, jer i taj Nikolajević stalno priča o svojoj nekoj tamo istini za koju on ubeđen da je finalna, totalna, krajnja i jedina. I fasciniraju me ti neki tipovi, muški, ženski, mladi, stari, koji stvarno se drže nekih gluposti koje su svima sa strane jasne da su nepravilne i netačne, ali oni svejedno idu kroz to i baš me zanima kako, šta je to u njima, koji je to sklop koji ti, pored 50 komentara koji govore suprotno, tebi to ništa ne znači i ti dalje misliš to svoje i mirno legneš u krevet i razmišljaš o tom svojem nečemu i to. Uvek su mi ti ovaj tipovi bili interesantni i volim ih i mislim da su super. Mm-hmm. Često budu oni jači od tog sistema koji im daje negde na kraju neku potvrdu ili zbog tog sistema oni više prestanu da budu neki samoprozvani nego budu prozvani, uspeju da poremete ta neka pravila. I to su tvrdoglavci neki. Hoćeš mi predstaviti malo Nikolu Nikolajevića sada kada je počeo živjeti svoj život, kada je počeo živjeti službeno svoj život u službenoj izdavačkoj kući i sada kada te je vjerno nekoliko ljudi moralo pitati to pitanje kao ko je taj Nikola Nikolajević? I sada kada se želimo praviti pametni i opet reći, ali zaista praviti pametni, jer mislim da pametno pitanje je da li je on imao dijaloga sa autorom koji ga je stvorio, da li je autor odlučio sebe preslikati u tog lika. Možeš reći da ili ne, nije ni važno, ali zanima me ko je taj lik. Dakle, kako bi ga sada, kada ga gledaš sa strane, njegov taj život u toj knjizi, da, ko je Nikola? Pa da, on je još jedan od tih književnih likova Nikola kojih imam u rezervoaru nekoliko, a oni su
da kažem, neke razvijene verzije mene u određenim momentima ili periodima. Znači, to može biti neki kratak period od mesec dana ili duži od 6 mjeseci, godinu dana, kojeg ja onda razmontiram i približim ga nekoj osobi koja zapravo tako živi dugo. To je to, da, on je ako ga uzmem kao tog nekog mene, mogao sam da mu priđem tek kad sam prestao da budem taj Nikola, Nikolajević. U trafici je isto neki Nikola, u drugim svim stvarima koje pišem isto je neki Nikola, sa prezimenom ovim, onim, nije ni bitno. Iz tog nekog psihološkog momenta mene zanima da ja vidim zbog sebe i zbog zabave ili nekog saznanja onoga koji čita šta se tu zapravo dešava i da od toga onako lupom i mikroskopski vidimo koji su to momenti što teraju nekog da bude ovakav ili onakav, da se povuče u stan ili da živi u nekakvim paranojama ili neverovatno mi je to što se dešava kod mog lika književnog, a i kod ljudi generalno. Naprimjer, kod Nikolajevića konkretno to što on ima problem sa tim komšijama, kao što sam ja imao problem sa komšijama, kao što ih uvek imam problema sa komšijama kad me neko ostavi u nekom stanu koji nije moj, koji ja ne plaćam, koji ja ne osjećam kao svoj, znači ja automatski postajem preplašeno jedno malo biće koje jedno može da izađe na vrat. Zašto se to dešava? Želim da vidim zašto. I imao sam, na primjer, situacije gde su mi ljudi govorili vezano za te komšije, dopusti se bre, pa nije, nisu to zveri i ne znam šta. I ja govorim da, čisto da bi odglumio da nisam ja sad uplašen. I čim opet ostanem sam, ništa. Odlazak u prodavnicu, kupovanje stvari kao da je rat, zatvaranje u taj bunker, život taj unutra, gledanje kroz prozor, svi zvuci imaju neku simboliku konstantno. Onda posle, tek kad sam završio, na primjer, rad na personu, odjednom, u jednom kratkom periodu sam sreo jedno desetak ljudi koji imaju slične priče. Koje su čak i šire, znači znam jednog momka koji je se preselio sa majkom u Španiju i sve je bilo u redu prvih nekoliko nedelja, dok on nije počeo da osjeća, što ne znači da je istina, da su svi ti ostali stanovnici prate njegov rad, njegovo kretanje, njegovo sve. Otišao je u neko drugo mesto, da na neku zabavu, žurku, šta li je, imao je utisak da svi pričaju o njemu tamo, da svi gledaju u njega. I zanima me čisto vidim kako to, s čim to ima veze. A pritom svih tih 10 ljudi koje sam sreo i koje onda ispitujem na tu temu, su različiti, sa različitim životima, sa različitim stanjima, sopstvenim, duhovnim, psihološkim, ovim, onim, i onda, kako to sad, šta to znači? Ali si odustao od tematiziranja toga kao dijagnoza? Kako to misliš? Pa kao paranoja. Pa, to su isto sad velike, sad nešto što u poslednje vreme pratim ove koje imaju neke manije gonjenja. Znaš, i onda je tu slično kao i ova paranoja, znaš, kako to, da li je to paranoja, kakva je to paranoja, kakva je to, to je samo komšinska paranoja, to mislim, da je ona u drugim nekim segmentima života, jer ako uzmem svoj primer, ja ostatak tog nekog života van stana, ja sam potpuno jedan slobodan čovek i mogu da se kreću kako hoću, pričam s kim šta hoću, a ovamo kad se zatvorim, pa kao. Znači, je li to sad, kako se to zove, komšinska? Strah od komšiluka. Komšilofobija. Komšilofobija, da, komšilofobija. A daj mi malo pričaj o interesu prema književnoj obradi straha, prema književnoj obradi neuroze, onda možda prema književnoj obradi anksioznosti. Što te je tu zanimalo, odnosno kako ti se čini da kada se pristupa tome književno, koliko si mogao odstupiti od ovih stvarnih istraživanja i stvarne znanosti koja o tome nešto ima za reći, jel? Ne. Pa znaš šta, ono što ja radim je, znači nije neki naučni pristup svemu tome. Ja tek u neko poslednje vreme sam počeo čitam neke knjige
iz psihologije, ne bili ono, odjednom imam potrebu za tim nekim saznanjima, dubljim po tim baš tim nekim pitanjima, šta su ta osjećanja, kakva su to, odakle ona dolaze, s čim su vezana, šta ih budi, da to što nešto što mi nazivamo paranojom ili umorom, na kraju krajeva, naporom, to sam neki dan čitao, nije samo napor ili umor ili šta, nego ono, kombinacija hiljadu nekih malih elemenata koja dolazi iz nekog tamog razloga. Ali ono što ja radim nije, znači, naučna obrazloženja svih tih nekih situacija, nego predstavljanje različitih tih nekih tipova u nekim svojim problemima, strahovima i tako dalje. Volim, obrađujem sopstvene isto strahove, jer samo o njima i mislim u suštini, a često mislim i o tuđima, mislim, sve je to povezano, znači ako smo mi sad tu zajedno i bliski smo, tvoj strah je moj strah, sve je to jedna neka mreža strahova, tako da zapravo skoro sve što sam radio je vezano za strahove neke, moje. A reci mi, sada kada si ih emancipirao ili barem ih uspijevaš artikulirati, koji ništa se ne dešava, nema pomoći, ništa ne pomaže, da, ali nisi to htio da me pitaš, uzalud sam pisao o tome, da. I dalje ih imam. Da. I dalje ih imaš, ali što je u strukturi tog straha što te zanima? Dakle, prije nego što smo došli ovdje razgovarati, ja sam ti ispričao neku svoju priču koja je to da sad opet iznova imam osjećaj da sam na početku neke vrste suočavanja koju sam mislio da sam odradio prije 10 godina. Sada vidim iste rupture, iste nemogućnosti, iste sumnje i malo ne mogu vjerovati da mi se to sve negdje opet događa, kao da sam u nekakvoj čudnoj regresiji, jel? Šta je tebi kod tvojih strahova i sumnji, i kao autora, ali kao naprosto ovog živućeg pojedinca koji ima nekakav odnos prema stvarnosti? Pa opet možemo i da se vratimo i na tog Nikolajevića iz romana koji je ubeđen u sopstvenu neku istinu i sopstveni put koji sprečava, znači njegov razvoj, sprečavaju upravo ti neki nešto što bi nazvali smešnim ili nebitnim ili nečim iz prošlosti, nečim iz detinjstva, što znači da mi ne možemo da pređemo preko toga koliko god mi tvrdoglavi bili u svemu. Mislim, možemo da probamo i probaju ljudi i nije im dobro. Mislim, nije im dobro, da li se to vidi na njihovim zdravstvenim kartonima, da se vidi na njihovom materijalom, to nije bitno, ali nije im dobro, znači čine nešto, ako ništa drugo ne žive nekim moralnim, čine neka mala zla. U suštini, nije im dobro. To meni znači da nekom nije dobro. Nije u nekoj ravnoteži sa tim svojim bićem. I to se dešava uvek od svih. I jako je bitno istražiti sve te neke segmente i razmišljam sad u poslednje vreme o toj psihologiji, baš i o tome kako smo mi učili, zapravo postoji taj predmet u školi, kao to je nešto što mi to prihvatamo, da je to predmet u srednjoj školi, učimo tamo neke teoretske segmenta, a zapravo bi trebalo da nas nauče kako mi to nekim, kojim načinom razmišljanja mi možemo da intervenišemo, da vršimo neke intervencije na sebi, da znamo šta znači. Kao što bi trebali da nas nauče i kako da jedemo, šta da jedemo i šta to zapravo znači, i kako da razmišljamo i šta to znači, a oni su to pokušali na neke svoje načine kroz te neke školske predmete, ali nije to pravi vid to edukacije nas u detinjstvu, pa da posle onda znamo šta da radimo u budućnosti. I u drugim i u novoj knjizi koju radim isto stvari se bavim, jednim, neću mnogo pričati o tome, ali jednim nekim ljubavnim odnosom koji je bio u mladosti, koji proganja tog jednog lika do kraja života, znači nije razrešio tu jednu stvar sa sobom, koja nije jedina, znači ona je opet vezana i za neka odrastanja i za neke druge odnose i onda to tako kopka i ne dozvoljava čoveku da živi uopšte neki pravi život, da ga živi, nego čini mala zla. A reci mi, ima li dijaloga između tvog Nikole i
Hese ovog stepskog vuka? Pa kad bi se sećao šta ima u stepskom vuku, možda bi mogu... Evo, mogu to pocijeniti, dakle, dolazi nekakav intelektualac, isto renta stan, isto niko ne zna ko je on, on ne zna ko su oni, po prilici razvija se priča o nekakvoj filozofiji života, ulasku u nekakve druge razine svijesti, magičnom teatru i tako dalje. Ono što me u tom smislu je inspiriralo za to usporediti je da tvoj Nikola u nekakvom analizi književnog postupka je na nekoliko razina, ima nekoliko razina referencija koje su povijesno književno zanimljive. Dakle, ti imaš dvojnika, imaš tog Bogdana s jedne strane, s druge strane piše se roman u romanu. To su sjajne formule dobre književnosti, kao nije tu u tom smislu napravljena greška, ali me onda ne mogu ne pitati sa kojom vrstom književnosti literature si sugovorio kroz život koja je tebe inspirirala za ovu vrst pisanja i proizvodnje. Pa sada kada iz ove neke tačke gledam na personu, on jeste zapravo u najvećoj nekoj meri meni, omaž tim nekim tipovima i piscima koje da li volim ili ne volim, ali su ušli su u tu neku moju unutrašnjost i izašli opet ovamo. Što se tiče tih stilskih nekih razlika, one dolaze iz razloga što stvarno imamo sad tu mogućnost u okviru književnosti, znači negde između tog nekog velikog pojma književnosti i onog osnovnog reči i rečenice, imamo neke mogućnosti kojima mi možemo još da približimo tu neku radnju ili to nešto što želimo da kažemo, različitim nekim pristupima tome. A s druge strane, ja ne volim lično da čitam neke mnogo teške i mnogo neke velike eksperimente, znaš, volim da to bude nešto čitljivo. I onda pokušavam da na svoj način ja sad da pomirim sve te neke dve strane, da to bude čitljivo, a da opet ima i različite neke pristupe. I tu tehniku, da tako kažem, mislim da sam još malo pomerio, pa vidjet ćemo u sledećoj knjizi kako će to da se prikaže. Ima tu Danilo Kiš, to mi je, koji mi je u tom momentu nekom bio jako važan, i dalje nosim tu jednu knjigu stalno sa sobom, Gorki talog iskustva. Obožavam je, da? Ne. To ima Nabokova isto, izlazi iz persona, negde se pojavljuje sa svih strana i raznih nekih drugih, da ih ne nabrajam. I to je to, samo verujem u to da postoje, znači da imamo mogućnost to nešto da uradimo, i zašto ne bismo to uradili. Ako možemo to da uradimo vešto i nežno, ne mora to da bude neki eksperiment koji je nerazuman, koji su isto super, sve je u redu, ali ja sam ipak za ovu neku blažu stranu koja bi mogla da bude čitljiva, a da opet imamo kao neka vrsta montaže u filmu ili tako nešto, koja postoji, pa zašto ne bismo koristili. Jedna od tema je samoća, jel? Sad, kada se kaže samoća kao tema, ili kada se isto ide obrađivati kao temu, kada ju se izgovara, podrazumijeva se puno zajedničkog dodira. Imam osjećaj da kada se to izgovori, ona je floskula, da ljudi znaju o čemu govore. Međutim, kada si krenuo ispisivati, kada si krenuo tematizirati, do čega si došao? Što ti se učinilo najizazovnijim u opisivanju problema samoće? Pa, kao neko ko je neki kao poznavalac samoće, nisam primetio nikakve neke posebne sa tu razlike, jer prosto, mislim, imamo različite vrste samoće, nije nužno da je čovek sam bez nekih ljudi oko sebe pa da bi on bio sam, znači mislim da je to nešto što poznajemo još svi na neki način i od čega ne bi trebalo da bežimo, jer je ona tu svakako, da li smo sami, da li nismo sami, da li smo u drugom kraju sveta, da li smo udaljeni od porodice, da li smo zatvoreni negde, da li smo u zatvoru, mislim, to su sve različite vrste samoće koje su tu u nama i treba da im nađemo neki tretman, tako da nisam prilazio toj samoći
na neki, sad, da ja nju želim da predstavim nekako posebno, nego prosto je, je tu i samo je zapisati. Generalno, u čitavom tom radu na personu nisam, nisam odlazio dalje od onoga što sam doživeo. Znači, nisam išao dalje, a ako možemo da kažemo da sam neki čovjek koji lepo doživljava stvari, znači ono, da kažem, temeljno, duboko, pa o njima i razmišlja, onda do te granice sam išao sa predstavljanjem toga. Nisam išao u neke nepoznate delove koje bi trebalo da istražim, jer pojavit će se sami kada budem, kad bude trebalo, pa ću ih onda možda obraditi ovako. Dobro, ali, znaš, neovisno tome da li je postojala namjera ili nije, ti to već jesi obradio. Da. Dakle, obradio se činjenicom da si tu vrstu analize, uvida, interesa prema temi transkribirao. Dakle, to je, evo, imamo dokument toga, dokument se zove roman. Ono što mi se čini još važno u vezi tog romana je taj jedan klasni aspekt koji cijelo vrijeme je tu, curi. Mi imamo tog čovjeka koji je podstanar, koji se zapravo možda nije najbolje snašao u ekonomskim relacijama, svakodnevice, dnevne politike, znači čovjek koji iz nekakve pragmatične retorike je muškarac koji se zapravo ne zna brinuti o sebi, jel? To bi bilo iz ove nekakve... Mogli bi da kažemo. Da. A velika je kazna za takve pojedince, velika je kazna rodna za takve pojedince, pogotovo kada su muškarci. Da. To se negdje iz nekakve perverzije puno lakše pravda ili razumijeva kod žena, jel? Ali ne kod muškarica. Jesi li o tome mislio dok si pisao, koliko ti je... Ti neki tipovi, baš ti nesnađeni, su mi isto uvek u fokusu i volim da ih pratim kako često od nesnađenih postaju snađeni ili od snađenih često nekako se završe kao nesnađeni ili ta njihova snađenost je lažna pa se samo odjedno prikaže da je potpuno jedno lutanje po nekom mraku. S te strane volim takve neke likove, tipove koje poznajem ili ne poznajem, nije bitno. I sam imam, delim te neke osobine koje ipak ne bih mogao da tako lako kažem da su to neke nesnađenosti. Često tu budu i neke, ako uzmem sebe pa uzmem još neke slične sebi, to su ljudi koji lako mogu da se snađu, ali iz nekih drugih razloga, iz nekih principa ili iz nekih sticaja okolnosti, oni ispadaju nesnađeni. Pratim jednog takvog dugo, dvojicu, u stvari jedno sam ja, drugo je moj otac, i koji smo obojica poprilično mašine za razne neke stvari, ali nećemo mi da se bavimo raznim nekim stvarima, hoćemo da se bavimo jednim nekim određenim momentima života, pa nas nazivaju nesnađenim ili ovakvim ili onakvim, a ako uzmem opet primjer moga oca ili mene, došli smo obojica do jedne tačke da više to nije nesnađenost, nego snađenost. A pred 5 godina obojica smo bili nesnađeni. Njemu je trebalo 50 godina, meni je trebalo 30 godina. I to isto nije finalno, možemo opet lako da skliznemo u ovo. Ali hoću da kažem da je to isto jedna stvar koja je uvek pod pitanjem. Znači, šta je to sad snađenost, taj nesnađenost i koji su to, čime to ti tipovi treba da se vode da bi oni bili... Taj Nikolajević veruje, on veruje da treba da bude takav kakav je i da je, to je vidi njegov pravi put, da treba da ispiše tu nekakvu svoju patetičnu knjigu, Krvavi put istine, koja je verovatno i priča o tom kako je on prošao tim krvavim putem istine da bi došao do istine. Što nije na kraju uradio. U jednom isto razgovoru o knjizi ispričao sam sa nekom, u Subotici sam bio, i pričao na tom predstavljanju je bila gomila nekih srednjoškolaca koji su na radionici nekoj svoj književnoj radili, obrađivali personu. I njima je glavno bilo pitanje zašto je taj Nikolajević propao, izdao je samog sebe jer nije napisao kao tu svoju knjigu.
I ovaj, to mi je interesantno, znači da, on nije uradio to što je zamislio, znači nije ispoštovao tu svoju neku stvar u kojoj je bio jako uveren, ali nigde nije rečeno da zapravo nije uradio dobru stvar time što nije uradio to što je verovao. To je zapravo po mojem nekom viđenju tog lika prva dobra stvar koju je on uradio. Da nije uradio to nešto što je hteo da uradi. Već da je uradio ono nešto na šta ga je naveo svet, na šta su ga navele okolnosti u kojima živi i tako. Ja tu se da malo čitati? Pa mogu da pročitam nešto, da. Ajde malo. Čitaj dok ti se da čitati. Okej. Okay. A ja ću ti reći od kud bih ja htio da ti kreneš čitati. Okej, okay, može. A to od kud bih ja htio da ti kreneš čitati je stranica 40, 26. mart. Izvoli. Hvala. Malim. Popij malo vode da ti glas bude. Ajde, da. Da mi glas bude čisto. Za našu publiku. Znači, ovo je jedan od dnevničkih zapisa Nikolajevića koji vodi dnevnik dok je zatvoren sam u stanu koji se zove Person. Ponestaje mi novca. Svojih nekoliko hiljada odavno sam potrošio, ali ostaje me bez onoga koji mi je Vladislava dala. Dala, donirala, nije pozajmila, jasno smo se dogovorili. Jedem jednom dnevno, pijem jednu ili eventualno dve kafe, cigaretu zapalim baš kad bi je zapalio i onaj koji uopšte ne puši. Ona se niti javlja, niti dolazi već desetak dana. A i kada je poslednji put bila, samo je projurila kroz stan. Baš nakon što je ušla tog poslednjeg puta, gazdarica je pozvonila na vratima. Ja sam se zatvorio u sobici, a njih dve su razgovarale u kuhinji. Ništa posebno oko računa za struju. Gazdarica kaže da su dosta veći u odnosu na prošlu zimu. Pa naravno da su veći kad prošle zime nikoga nije bilo u stanu. Zvonili su mi i ranije, ali nisam otvarao. Kad pozvone, ostanem bez daha, kao da zaboravim da dišem. Srce pumpa jače da nadoknadi nedostatak vazduha i ne pomeram se. Čekam da odu dalje svojim putem, u tom stanju hibernacije, slušam ih kako otključavaju i otvaraju svoja vrata, slušam ih dok ulaze i izlaze i laju u hodniku, slušam ih kako zatvaraju i zaključavaju svoja vrata, kako zvone i kucaju po mojim vratima, diže mi se kosa na glavi. Pol mi se ne diže, smrzao se, jadan, preplašio. Grejem se na jednu malu uljenu peć koju palim pre spavanja i ugasim tik pred san. Nije hladno dok spavam. Preko dana sam u kaputu i ne izlazim napolje. Ne bih izašao napolje preko dana ni pod pretnjom smrću. Uveče odlazim u prodavnicu, ako moram, i to samo ako su Personovi već svi u stanu i miruju. Ne bih voleo da ih sretnem na ulici. Zapravo ne znam ni da li bi oni uopšte znali kako ja izgledam, da li bi me prepoznali, ali ne želim ni da proveravam. Rekla mi je Vladislava da su čudni i nadam se da je mislila na ovu čudnovatost sa zvonjenjem. Ne bih voleo da postoji još neka koji tek treba da mi se prikaže. Što svakako ne opravdava ovako njihovo ponašanje. Zašto me toliko uznemiravaju? Šta hoće od mene? Upravo sada pokušavam normalno da pišem i dišem, oni već sat vremena zvone u kratkim i bodljikavim intervalima preko interfona. Imaju svoj interfon, zašto zvone meni? Jednostavno nema šanse da im otvorim vrata, sad već sasvim sigurno nema nikakve šanse da im ikada zbog bilo čega otvorim jebena vrata. Znam da se dole, pored ulaznih vrata u zgradu, nalaze dva dugmeta za interfon na kojima piše Person. Ali kako do sada već nisu shvatili koje pripada njima, a koje meni? Jesu li normalni? I koliko ih pobogu ima? Zauzimaju četiri poštanska sandučeta sa različitim olovkama i flomasterima ispisanih barem 15 imena, uključujući i Alana, i Olafa, i Radmilu, i Devojčicu. Prezimena pored Person ima još tri, dva srpska, Jovanović i Popović, i jedno, rekao bih, francusko, Charpentier. Pošta za sve te ljude, njih preko 15, dakle, sliva se u samo četiri sandučeta. Ali gde su svi ti ljudi? Pomišljam da nisu prethodni stanari koji su s vremenom jedan po jedan nestajali. Ili su to ove glave koje viđam okolo zgrade i mislim da su obični prolaznici. Ili su možda Personovi ogranak kriminalne mreže koja se bavi trgovinom robljem i krijumčarenjem izbjeglica iz Srbije u Švedsku. Ili možda svih tih 15 ljudi živi u njihovom stanu i skoro kao ja nikada izlaze napolje. Ili su zapravo svi u zgradi Personovi osim mene, pa redom zvone kad se vraćaju iz škole i sa poslova. Za krvavi put ni reči nisam napisao. Ovo je svega mi pravi krvavi put i moram prvo sa njime da se izborim pre nego što pređem na stvaranje. Odmah nakon buđenja sedem za sto spreman za pisanje, ali ostatak dana provedem u posmatranju kroz prozor, tihom slušanju radija, šetkanju po stanu na prstima i zapisivanju gluposti koje pomislim umeđu vremenom, uz iščekivanje večernje šetnje, hrane, Vladislavinog poziva ili neutoljivog zvona s one strane Persona.
Sjajno. To je bilo 26. marca. O čemu... Moram samo da vam kažem, znači, zaista postoji porodica Person. Dobro. Zaista postoji porodica Person u Novom Sadu. I ovaj... Jako su čudni. Ponašaju se u tom svom stanu kao nenormalni. Jednom sam video, bila su im zatvorena vrata i video sam da viri kesa najlonska ispod vrata ka spolju. Meni je to dovoljno. A je li, kada si, imao si promociju na ovom sadu? Da, i plašio sam se da neće možda sresti, da se neće možda pojaviti i nisu. Ali sa razlogom sam se plašio zato što sam sledeće godine, nakon što sam izašao iz tog Persona, otišao na sajam knjiga u Beogradu, ušao u halu onu neku veliku i prvu osobu koju sam vidio bila je ta gospođa Person, vuče onu za pijacu, onu torbu. I onda mi je bilo jasno da znači ova žena čita i tu je prisuta, pa kad bi videla knjigu Persona, ona se preziva Person, kupila bi je. Tako da nije isključeno da oni to znaju, ali eto, možda će me tužiti. Ali bio sam u Novom Sadu pre 2-3 nedelje i prolazio sam sa sestrom Vladislavom, znači, i prolazimo tu pored zgrade i pozvonili smo im i pobegli. Ali uzao si i sestri do ime. Da. Neverovatno, i ona je takav jedan tip da stvarno ne znam koje ime bi drugo pristajalo tom njenom liku koji će verovatno biti, se pojaviti još negde u nekoj knjizi. Ne znam koje ime bi mogu da joj dam. Voliš tu svoju izvođačku funkciju, dakle stalno si ti u fokusu, to je ono teorija histrionštine, jel? Kao autotematizacijom do konačnog svjetla pozornice. Šta da radimo, da, mene zapravo ne zanima uopšte književnost, ja volim da pričam o sebi. Pa sam, probao sam da budem glumac, nije išlo, probao sam ovo, ono nije išlo. Kako nije išlo, šta nije išlo? Pa još me niko nije pozvao za neku ozbiljniju, neku... Pa ide, piši Akademiju mladci. Pa da, a ne radi mi se, ne na tome, ja sam već, ja mislim, spreman, gotov glumac. Treba mi neki intervju, treba mi neki menadžer ili tako nešto. Da. Pa dobro, polako, evo je. Ja ću isto raditi na tome da te, Ako nekad imaš neki casting, ako poznajete nekoga slobodno... Ma znamo mi sto ljudi, rješit ćemo to. Imao sam samo neke male tričave uloge, stvarno nisam mogu da pokažem sve. Mislim, ja sam isto nešto glumio u životu. Jel da? Da, ali imam osjećaj da cijelo vrijeme glumim tako da kao... Još da to radim i za pare, ba kao dobro je, ono. Pa dobro, ti imaš male afinitete, male su ti ambicije po tom pitanju, ja bih, mislim... Ti bi kao zapravo. Pa da. Da. A meni je ovo zapravo još gore od ovog. Pravo, dobro. Jedna novinarka, kritičarka, kako god ju zvali, je negdje u analizi ovog romana rekla da je negdje taj cilj ili poruka, to mi je zapravo bilo jako problematično, ali kao ono, kada sam to čitao, sam pokušao shvatiti, pa kao možda je, je to neka ljubav. Pa izgleda da ga je ljubav izvukla. Jel? Pa da. A koja ljubav? Pa ta gospođica koja se pojavljuje. A gospođica? Gospođica. Znači mora biti uvijek prema nekom drugom, iz nekog drugog. Popularna psihologija nam danas nalaže i popularna medijska kultura je da moramo to u sebi pronaći, da to mora sa sobom se spojiti. Ovo je potpuno rastrzan, ja da nemam, mislim da nema ništa od toga kod njega, da ne može da bi izađe iz stana gde da nađe ljubav u sebi, to je već... Da. Pa verovatno je lakše da preko drugog nađeš neku ljubav. To jest, vrlo je prosto, znači ja sad zaljubim sam u osobu X, ja joj govorim neke lepe stvari u koje verujem, osoba X govori meni lepe stvari u koje ona veruje, ili on, i ja onda verujem u to. Znači, ja sam sam sebi kroz osobu X preneo ljubav, ne? A što je ta ljubav za pisca Nikolu Lekića? Jao, nemoj, molim te, nemam pojma. A zašto nemaš pojma? Ja ne odustajem od svojih pitanja, sam da znaš. A baš je komplikovano, da, baš je komplikovano. A nije komplikovano, znaš šta je tu komplikovano? Komplikovano ili komplicirano?
je sljedeće, što mi svi operiramo nekom vrstom diskursa, jel? Koji cijelo vrijeme se podrazumijeva. Pa kao, eto, kažemo ljubav, pa onda kao znamo što je ljubav, pa kao ako ne znamo, onda se moramo praviti da znamo, tako dalje. Ja sam došao do neke točke, evo da ti pomognem ući u odgovor, do toga da zapravo sve ono što sam mislio da je ljubav je bila moja histerična afekcija ili je bilo moje kongenijalno izmišljanje drugih ljudi ili je bila moja nakačenost na nekakvu filmsku, književnu, kazališnu situaciju koju sam htio rekreirati u svom privatnom životu, jel? I onda zapravo to neka priča o toj ljubavi je možda sad došlo, ne znamo, ali čini mi se da je u tom nekakvom odnosu prema odgovornosti sprem sebe samoga koju užasno teško borim i tu bitku svako malo gubim. Mene toliko se ne da baviti sa većinom stvari s kojima se ljudi bave. Ja sam duboko fasciniran sa svim tim svijetom koji trči za nečim, želi nešto, više, naravno, pogube se svi oni, svi smo mi pogubljeni, to je clear. Samo ja sam nekako uvijek mislio da oni su u pravu, sada vidim da nisu. A to je možda ta perspektiva trenutna koja će prestati sutra, recimo, ne znam. Ne znam, ali ti jasno pitanje? Pa ne, ne, uopšte, negde sam ljubav izgubio tamo na početku, pa sam prešao da... Ali to je moja boljka, zato što slušam, ovaj, kada neko krene da mi otvara se nešto, ja se odmah otvorim kao, uf, upijam to sve, pa mi nestane zapravo to u čemu smo pričali. Ali što se tiče ljubavi, da, zna da izvuče neke ljude iz nekih nezgodnih situacija. Da šta je ono, ajmo sinonimiju nekog udariti. Šta je ono, prepoznavanje? Ćao, neću da pričam o ljubavi. Znaš što da ću da pričaš o ljubavi? Pa nešto sam bolan, znaš, i baš sam ovaj... da, imao sam jednu veliku ljubav koja se okončala nedavno. I onda sam bio ubeđen da sam ja okej sa tim, na primjer. Da sam ja okej s tim što se nešto okončalo, sve dolazi do nekih promjena u svemu u životu, pa tako i sa tim, s kim živiš, s kim spavaš i to. Onda kad se to desilo, onda sam nastavio da živim kao, pa super, ja sam tako ozbiljan čovjek i sve primam vrlo lagodno, da bi onda za nekih dva meseca, baš kad sam se spremio da se bavim nečim drugim, došlo meni lepo taj paket koji sam čekao sa tim nekim situacijama i osjećanjima koje nisam raspravio sa sobom, pa sam, boga mi, probao jedno 3-4 nedelje što u plakanju, što u gledanju ljubavnih filmova, što u čitanju o ljubavi, o ljubavnim parovima, što o stalkovanju na društvenim mrežama i slično, pri ispitivanju sebe, gde sam ono stao i tako nešto. Ali mislim da, i izvukao sam se iz toga, sve okej, ono što ja vidim kao neku ljubav je neka, kako da kažem, to neko poverenje i neka... Kako da to nekako formulišem, mora da se veruje, te dve osobe mora da veruje jednu drugu i onda jedna izda osoba neku drugu osobu, ne osoba koja, nužno koja ostavlja nekoga, na primjer, nego može da bude baš suprotno, ova ostavljena osoba izdaje osobu koja ju je ostavila. I onda tako cijelo neki taj čudan prikaz svih tih međuljudskih ljubavnih odnosa me potpuno razmontirao. Pritom sam radio na nekom tekstu koji se baš bavi ljubavlju. Tako da sam evo na kraju došao do čitanja literature iz psihologije koja se bavi baš time. Ljubav i mržnja se zove knjiga baš koju čitam trenutno. Mena je genijalna knjiga Niklas Luman koja se zove Kodiranje ljubavi. Ljubav kao pasija. Pozajmite mi, molim vas. Hoću. Sutra. Sutra. Ali, da vidiš, ja na primjer, osobno sam često imao osjećaj u tim periodima nakon nekakvih odnosa, ja sam ti uvijek imao osjećaj da ja ništa nisam prebolio, da je meni to sve i dalje, mislim, to je laž, da se mi razumijemo, ali, znaš, kada čitam o tome i kada negdje
opet kažem, rekreiram te situacije kada, znaš, za Novu godinu sam, na primjer, bio sa svojim prijateljima i gledali smo film koji se zove Love Actually. Da, ljubav zapravo, ili kako je već prevedeno. Čuveni novogodišnji ljubavni film. Znači, ja sam toliko plakao i kao danas sam, na primjer, u banci bio i krene mi ono, filmska tema Titanika svirat. I sad je kao nešto, odnosim se prema tome i sad želim doći do ovoga registar ljubavi, registar odnosa prema ljubavi je jako, naravno, društveno kodiran i vrlo je negdje u tom smislu meni važno da bude podložan kritici. I zato sam te to sve pitao, kao, čemu mi zapravo govorimo kad govorimo o ljubavi? Da. Jer mi se sve više čini da ja zaista nemam pojma. Mislim, kao, nemam pojma o većini toga oko čega pričam, o čemu pričam, naravno, i to je nekakva, ono, intelektualna, možda i kritičarska pozicija, konstantne sumnje, jel? A koja je potrebna za razvoj mišljenja i odgovornog djelovanja, ali, nemamo odgovor na to. Možda ćemo u novom nekom komandu imati. Da, pa baš radimo na tome. Ali znaš šta, mislim da volimo jako, mislim, svi mi ljudi da svojatamo ta neka osjećanja, ovaj, pozitivna i negativna, znaš, da gdje su mi suze, znaš, neka je situacija suzna, gdje, hoću da plačem, znaš. Mislim da i to neke gromade od ljudi koje kao ne zamišljamo da plaču ili koje možda zaista i ne plaču ili šta god bilo, ovaj, propiške te suze ili šta već rade, nije ni bitno, da i oni isto žele taj moment, daj mi taj bol, znaš, ali daj mi i to lepo, daj mi da to bude moje, znaš. To je ono što mi zovemo zapravo ljubavlju, ja mislim. To je imanje, a to je pogrešno potpuno. Mislim, teško je dobaciti do toga, ko je dobacio do toga, ja ne znam, možda neki u nekim razvijenim društvima ili u plemenskim zajednicama. Mi ostali svi smo, samo hoćemo od tog nešto. Da ga imamo u krevetu, da ga imamo u novčaniku, da ga imamo, da ga imamo fizički, a da ga imamo i emotivno. I da ga držimo u šaci i onda često to zna da boli, znaš, to je uzeto ti je nešto, uzet mi je moj bol, uzeto mi je moja, znaš, sreća, znaš, zašto mi je sad to uzeto? Da mi se vratim, ono. Tako da je to je ono što mi zapravo, ja mislim, zovemo danas ljubavlju, imati nešto od nekog. Rastao si, kao i ja, u jednom toksičnom, raspadajućem društvu u kojemu su i etičke i estetske norme, vrijednosti, težnje bile dosta svedene i dosta problematične. Odrasli smo u turbo folk kulturi u najširem smislu mogućem i ona je ostavila jedan sigurno trag na sve nas u smislu očekivanja, a i negdje reprodukcije života. Dakle, to što mi živimo, ja se često znam zafrkavati sa nekim prijateljima kada mi prepričavaju svoje nekakve životne situacije, anegdote, ja kažem, pa evo, to je sve napisano u Cecinim pjesmama. I zaista je, znaš, pogotovo kod ženskih subjekata, one zaista neretko, nažalost, kao i muškarci, nije tu neka velika razlika, reproduciraju ulogu žrtve. Ona je kod nas zaista lokalna stvar, mi ipak kada gledamo negdje malo šire evropski, ta kultura je drugčije transformirana. Kako se odnosiš prema tome svemu sad dok i dalje živiš u Srbiji i dok i dalje gledaš tu hiperprodukciju zapravo neukusa, medijskog, kulturnog čak? Kako se odnosiš prema tome? Pa, isto je naravno sve vrijedi za Hrvatsku, i za Bosnu, i za Sloveniju. Pa da, isto je situacija, pa da, isto je sve to svuda. Ono što ja vidim kao neki moj putić, kako sam ja to prošao kroz to, bilo je to što su me moji roditelji počastili nekim nepritiskanjem. Ni oko čega, znači niti budi ova, budi ona. Tako da sam imao baš izraženu tu svoju jednu turbo folk fazu, u kojoj je
zapravo ostalo sve imbecilno što može da se sabere iz, iz ovih svih, ovaj, potrajalo je, bolo mi, 3-4 godine možda, bio sam ozbiljna seljačina, ali ovaj, onda sam posle toga izašao čist nekako iz toga i to mi je milo nekako što znam taj, ovaj, i taj deo života, da kažem, olakšava mi i ovaj, i ove neke druge razgovore s nekim ljudima koji nisu sad, ne bavimo se svi književnošću, niti ima potrebe za tim, niti uvijek i treba pričamo o nekim intelektualnim bilo kakvim temama. Mm-hmm. Ovaj, ali mala tajna ima, a to je sledeća, da povremeno u personu se pojavi jedan delić gde on navodi kao u pesmi, mm-hmm, a ti, taj kratki stihić, često pomalo patetičan, je iz narodnjačkih nekih pesma, dakle, koje se meni vraćaju stalno, mm-hmm, ovaj, iako, evo, bez ikakvih nekog zadrške, ja slušam neku klasičnu muziku, minimalističku, ambijentalnu, ovaj, vrlo neke kao fine stvari, ali prosto ja kad čujem neke, početak nekog stiha koji sam čuo zapravo 1000 miliona puta u životu, on mi je prvi na listi, tako da sam povremeno dobijajući te neke asocijacije, neke ih zadržao čisto radi uspomene na ta lepa vremena. Ajmo malo se vratiti na početak romana. Ja bih volio da isto malo pročitaš za sve one koji će jednom gledati ovaj YouTube da imaju nekakvu atmosferu. Može? Dobiraš deo? Dobiram deo. Kreni od muka, muk. Daj skoro za kanat. Znači, gdje dobit se da. Važi. Može. Muk. Ponekad sam pesnik, a uvek vesnik istine. Moram ponoviti. Aj, pa dobro. Muk. Ponekad sam pesnik, a uvek vesnik istine. Ukoliko ima nekoga da me vidi i čuje, često kao sada nisam siguran da li sam to što mislim i rekao ili samo pomislio. Tišina. Niko ne gleda u mene i nema potrebe za takvim nečim, za gledanjem, nije to ništa posebno. To je samo jedna mala, moguća čovečija istina koja vapi za priznavanjem sebe kao takve od strane onoga nosioca u kojemu čuči, jer tako će se oboje ponaosob i zajedno aktualizovati i nastaviti svoj dalji život u istini. Teško je to priznati. Teško je čoveku da živi sa istinom, jednako koliko je, recimo, teško živeti sa pogrešnom ženom. Premda čoveku istine ne može da se dogodi pogrešna žena, osim ako je i ta pogrešna žena njegova istina, ali samim tim ona više nije pogrešna, već je istina. Sve sam varijante i pravce dobrano promislio i svi su me vodili na jednu te istu tačku, istinu, koju sam se opet i onoliko trudio da izbegnem i zaobiđem, znajući unapred, samim tim što je skoro u potpunosti istrebljena, da nema pod ovim lažnim nebom sigurne kuće za njene poklonike, da nema ta surova dama nikakve milosti za pokajnike i da nema, kad se jednom zakorači čisti prosvetljen iz te aleje, ambara, crkve ili žbuna, u svet koji počeva na suzama, nepravde i laži, da nema nazad, nema promene, nema mišljenja i odluke, nema nadmudrivanja imena i prezimena, nema pobede, nema pogodnih i nepogodnih situacija, nema ničega za onoga koje niko i ništa, nema ničega sem istine. Sve sam drugo probao. Bio sam uposlen 2 poslednje godine onoga starog života u nekakvom trgovinskom preduzeću. Prethodno sam bio i moler i građevinski nadzornik i deda mraz i prodavac polovnih i antikvarnih knjiga i trgovac slikama i umetninama i tehničar u pozorištu i konobar i radnik na pozorišnoj biletarnici i student i diler droge i berač voća i mladi političar i pisac dijaloga za scenariste i lepio sam plakata po ulicama usred siče zime i negovao nepokretnog operskog pevača i maskiranu medveda animirao decu na rođendanima i reklamirao biljne preparate za kožu u megamarketima i statirao u filmovima i serijama i montirao cerade i šatre za svadbe i seoske slavlja i ugovarao kupovinu kosilica, trimera i bašolanskog alata i šetao pse i bio sekretar direktora marketinške agencije i izlazio sa jednom starijom gospođom i vodio čitavo poslovanje restorana u kojem sam prethodno prao sudove, a zatim čistio taj isti restoran za nadoknadu nešto manju od cene prosečne paklice cigareta i jednostavno u svim tim radnim ulogama, maskaradama, makar se ja sam neretko osjećao prijatno i zadovoljno i korisno i sito i bogato, nešto treće, a to je istina, začikavalo me i guralo i bockalo sve dok na kraju više ne bih mogao da se suzdržim, pa bih briznuo u plač, bez jecanja, kao klinac, kao od uvek. Hvala ti. Hvala ti. Ali imam još jedno pitanje. Spomenut motiv vrata, spominješ ih kao, oni otvaraju svoja vrata.
svoja vrata, njihova vrata. Kucaju sad kao na moja vrata, ali to nisu moja vrata, nego su to njihova vrata. Djeluje sad kao pitanje onako filozofičke prirode, ali možda i nije. Kako ti se čini da se osvajaju svoja vrata? Znači, ona su, naravno, kao kategorija, materijalna kategorija, vrlo konkretna, vrlo, kako bih rekao, provjerljiva, imaju svoje prezime, jel? A onda, s druge strane, svoje nekakve duhovne, psihološke, spiritualne, estetske, ona su nešto što trebamo sebi dati. Oni su i mogućnost, metafora izlaska i metafora ulaska u sebe, jel? Kako se osvaja taj simbolički prostor? Pa, da. Ranije sam nešto sebi, kao mlađi, da bi sebi nešto objasnio, zamišljao sam to kao neku, kao niz nekih prostorija koje se nadovezuju tako jedna na drugu, između svake od prostorija su vrata. I da mi kao kroz život zapravo idemo kroz sva ta vrata koja su otvorena. I da ta neka promaja čuvena, neobjašnjiva i to sve nešto što imamo već s tom promajom, dok mi nijedna vrata ne zatvorimo, ona nama nanosi stalno naša čudesa neka iz prošlosti i ne možemo da ih se oslobodimo. I da mi u jednom momentu moramo da zatvorimo jedna vrata. Znači, da li u prvoj prostoriji ili tamo u desetoj, na kraju hodnika ili beskrajne, taj niz u stvari, da bi neki cilj zapravo bio da mi što više tih prostorija osvojimo, što više ih prođemo i onda zatvorimo vrata. Da izdržimo te nanose koji dolaze iz prošlosti, verovatno jer to je već iza nas, što duže možemo i da zatvorimo vrata. Jer taj napad prošlosti može da bude tako jak da se mi u drugoj prostoriji preplašimo i zatvorimo vrata. I onda smo na tome. Tu smo stali, znači, u toj prostoriji smo zaključali samo ono što je bilo u jednoj prethodnoj prostoriji. A ako smo uspeli da stignemo do 15. sobe i ta vrata da zatvorimo, onda smo dobru količinu gluposti zaključali iza sebe. A ovamo smo se rešili nekih malih. Tako sam nešto sebi objašnjavao sa tim vratima život i onda i dalje mislim o tome na taj način. I još nisam zatvorio ni jedan vrat. Još nisam zatvorio ni jedan vrat i super je. I samo gledam kako se ljudi zatvaraju vrata. Znači, teže ćemo da imamo neku dobru komunikaciju s nekim ko se zatvorio u trećoj prostoriji nego sa onim koji još nije zatvoren ili ako smo na istoj nekoj ravni. Stvarno ima nekog to, šta god to sad značilo, možemo i da razmatramo to, ali nema nikakve potrebe. A kako se osvajaju zaista vrata neka, što se mene tiče, ima samo dve varijante, ili ćemo živjeti u toj paranoji koju je Nikolajević zauvek, ili će sva vrata biti moja, ili nečija. Verovatno ima i neki srednji put, naravno, ali ne poznajem srednje puteve dovoljno dobro, samo ove krajnje neke. I to sve vodi tom nekakvoj metafori unutrašnjeg dvorišta, jel? Koje treba njegovati i poštovati, zaljevati, pa, da, raskopavati, ima tu, raskopavati, bacati. Da. Ima taj, spominje se u personu, mislim da je baš kod unutrašnjeg dvorišta, opisujemo, znači to je unutrašnje dvorište u toj zgradi, pošto je određeni deo knjige je samo predstavljanje tog stana u nekim do određenih nekih detalja, ne previše, ali premerene su prostorije, opisano je sve šta se u kojoj nalazi i tako dalje. Pa i taj neki malo spoljašnji deo, to je unutrašnje dvorište. I u tom negde periodu sam i naletao na taj jedan pojam neki stidno unutarje. Andri Mišov u nekoj pesmi spominje neko stidno unutarje. I onda sam počeo da razmišljam o tome i počeo sam da klikćem okolo da... Sad ne mogu da se setim tačno, možda i grešim, ali čini mi se da je vrlo teško doći do objašnjenja nekog šta je zapravo on hteo da kaže. To jest, možemo mi da sad pretpostavimo odmah na keca šta je stidno unutar, ali šta je zapravo stidno unutar? Šta znači ta reč, taj pojam koji je on tu upotrebio? Nisam ga nigde više sreo, niti ga čujem negde. I čini mi se
da na internetu uopšte ne mogu da dođem do odgovora šta je sad to stidno unutra. Do, a otišao sam na sve strane, i do polnih bolesti, i do ono gogolja, i ne znam čega, znači čudesa, stidnog unutra nema nigde. Eto, to je neka slično sa tim unutrašnjim nekim dvorištem koje možemo da, da ga, pošto je sakriveno, može da bude u haosu potpunom, a može da bude i sasvim pristojno i fino i onako kako nam odgovara, to je neka naša unutrašnjost, vjerovatno. I to je interesantno isto, to sam negde čitao, kako u Srbiji, u Vojvodini, u Vojvodini su sva dvorišta unutrašnja dvorišta, jer je uvek kuća građena do ulice sa visokim bedemima i ti prozori gledaju na ulicu. Roletne su najčešće uvijek spuštene, taj zid je neke visine, ne može se videti, i znači nema neko prednje i zadnje dvorište, sve je to zapravo zadnje dvorište, unutrašnje neko dvorište, i mi ne znamo šta se tu dešava, dok u donjem nekom, u južnom delu Srbije, a i drugde, mislim, to sad ja kažem po kako je u Srbiji, ali to svuda postoje te razlike, je sve otvoreno i mi vidimo kakvi to ljudi tu žive, znaš, da li su oni neuredni, da li su divlji, da li ovaj neko smeće po dvorištu, da li ima neka klupica ili nema, da li trče deca ili ne trče, a ovamo je sakriveno. Tako, to mi je isto interesantno, kad smo već kod unutrašnjeg dvorišta. Reci mi, taj nekakav naš kraj, jel, Vojvodina, Slavonija, Baranja, to, mi smo negdje na neki način odgajani da budemo, da imamo odnos prema tom lokalitetu, pa neki od nas postanu lokal patrioti, a neki sa prezirom govore o poreklu, odnosno toposu iz kojeg su došli. Ono što je meni uvek vezalo ili asociralo na Vojvodinu ili Slavoniju ili Baranju ili Srijem je depresija. Jel? I to nije moja asocijacija, to je kulturalna asocijacija koju sam eto ja preuzeo i koja bi se potvrdila. Kako ti danas gledaš na taj prostor iz kojeg si kao došao, kojeg si napustio? Pa nikako, zato što imam i, živjeli smo u Kruševcu, tata mi je iz Kruševca, mama mi je iz Sombora, znači u Kruševac je u nekom brdsko-planinskom delu tamo. I onda mi ništa to zapravo ne znači, nisam nikad bio neki posebno depresivan tip, zato što sam u ravnici. Ne svojatam nešto posebno te gradove, ni Beograd, ni Sombor, ni Kruševac, ni bilo šta, super mi je sve to, nemam neki geografski, neke veze uopšte, i sve to je manje i manje, sad živim u kao što sam ti pričao ranije, u hostelu, sigurno ću u nekoj bliskoj budućnosti živeti u različitim nekim hostelima, što znači da više nemam ni taj neki, neku vezu s nekretninom, znači ne moram ni da imam ja to moje malo unutrašnje dvorište, ne treba mi ni to, treba mi verovatno nešto drugo što možda znam, a možda i ne znam šta je, ali ne osjećam neku posebnu vezu s tim nekim područjima i preovladava ta jedna sramota u stvari, znaš, nema sad tu, nije sad to vezano ni konkretno za podneblje neko od tih, već prosto sramota je malo šira od geografije, pa ona širi neki geografski prostor zahvata i u tom živim, zapravo živim više u sramoti od tih to nekih, da kažem, delova tih u kojima živim, u državi sramote i u tim gradovima nekim koji sramotno izgledaju i tužno izgledaju, tako da ta depresija zapravo može se zvuče svuda, nije bitno uopšte. I nebitna je u odnosu na sramotu. Hvala ti na ovom razgovoru. Hvala tebi na svim divnim pitanjima. Hvala ti. Mi gotovi. Idemo pit pivo.